Radiš to? Tražim neki cvet, mislim, nešto kao cvet, nešto u saksiji ili tako nešto. Za koga? Za Kevu? Ne, za devojku, za moju devojku, ali za devojku koja baš je volim. Nije mi se to pre dešavalo, nekako sam, baš sam se zaljubio, nekako, uopšte ne mogu da se kontrolišem, kao da sam, kapirate? Kapiram. Naravno da kapirate, kad vi prodajete cveće, vi morate da kapirate takve stvari. Prodajem ja cveće, ja sam u prolazu, pikat. Alo? Aca? Gde si? Jebate, čoveče, ne siče me. Jebate, gde si, prijatelju? Otkud ti? Evo, išao. Da kupim pljuge gore. A nisi ti bio kao prestao da pušiš, nisi, a? Jesam, kao. Ne mogu, brate, navike je čudo. A šta ja tebi to pričam? Ti bar to razumeš. Razumem, Aca. Jebi ga, kapiram ja to odlično, nemaš pojma kako kapiram. Gde mi je Švaba, čoveče? Tu je, Šulja se, znaš ti njega. Pozdravi ga, čekaj, izvini, samo mora se javi.